Srbija je Milomiru, kaže, duboko u srcu, a trnje na nogama sa kojima je bosonog otišao u beli svet pre 60 godina uvek ga podsjeća na tegoban život u zavičaju. Zato se, kaže, trudi da zemljacima olakša živote. Ja i moja Ermelina smo radili teško i uspeli smo da zaradimo, da možemo i da pomognemo i druge. Ja mislim, šta bolje čovjek može u životu da uradi nego ako imaš i možeš da pomogneš i drugoga. €1.000.000 koje su stigle na račun grada Kraljeva biće uloženo u gradnju drumskog mosta preko Ibra. Ovo znači i na neki način ponovo postojanje onih ljudi koji znaju da ovoj državi treba pomoć. Mogućnost da se još jednom vrati u srpski narod ona dobra osobina, a to je donacija. Iako to darodavac izričito nije zahtevao, most će nositi njegovo ime. Milomir zauzvrt samo traži odgovornost u poslu, poštovanje kvaliteta gradnje i rokova, otkriva njegov sinovac Radoje. On novac ne žali, ali želi da se taj novac potroši na pametan način i da se štedi pri samoj potrošnji. Što znači da svaki dinar koji on ovde pošalje, to najbolje znam ja, mora da ima trag, gde je potrošen, kako je potrošen i koliko je šta plaćeno. Pomoglo je mnogo ljudi, taj spisak je veliki. Cifra se kreće negde oko 5 miliona, ali ja mislim da i on sam ne zna koliko je novca dao. Milomir sa svojih 88 godina uživa u penziji sa svojom suprugom Amelijom. Mada svoj zavičaj i ljude nikada nije zaboravio, 6 decenija nije kročio u Srbiju, pa je Kraljevčinima još veća čast da ga dogodine u avgustu dočekaju na otvaranju mosta.